Ja dolazim sa saznanjem da nijedan grad u Srbiji ne bi dozvolio da mu kroz centar grada prolazi voda koja proizvodi električnu energiju. U prvobitnom projektu taj kanal nije trebao da bude kroz centar grada, nego je trebao da bude ispod Sopota. Da tunel iz Zavojskog jezera ispušta vodu ispod Sopota. A grad Pirot je dozvolio da kroz centar grada prolazi opasna voda po život ljudi. Ko ste vi? Ja sam pukovnik u penziji, radio sam u komandi korpusa. Mi smo, ne sećam se koje godine, radili bezbednosnu procenu ugroženosti od He Zavoja, ili He Pirota, kako se već zove. Pirota. U slučaju, ne daj Bože, pucanje brana, nekontrolisanog izlivanja vode i tako dalje i tako dalje. Evo, mogu samo da vam kažem... Dobro, spojite ovo malo pre što ste počeli i ovo sad što ste mi rekli. Nastavite, izvinite. Samo da vam jedan podatak kažem, za koji mnogi građani uopšte ne znaju. U slučaju nekontrolisanog izlivanja voda iz Zavojskog jezera, poplavni talas je od 10 do 100 metara. Šta to znači? Toliko može ponesu? To je dubina poplavnog talasa. Od 10 do 100 metara. U Sićevačkoj klisuri je do 100 metara. Ja imam stan u Nišu gde je tačka do koje dolazi poplavni talas na 10 metara od mog ulaza. Iza male pijace, Moravske pijace, kako je zovu, preko Palilovske rampe, pa malo niže tamo, dole. Da. Dobro. Pored same škole, kako se zove sad ta škola. Dobro, nije bitno, idemo dalje. Nije bitno. I imao sam uvid u taj njihov projekat i po tom projektu He Zavoj ili He Pirot može da radi po prvobitnom projektu, za koji ja znam, 2 sata neprekidno u 24 sata. Sad su povećali na 4. S tim da. Ne može da se ispušta voda direktno iz centrale, nego ide u kompenzacioni bazen. Voda tamo, da. Gde se umiruje voda, gde se voda umiruje, smiruje, pa se onda iz kompenzacionog bazena ispušta u Nišavu. S tim da nivo Nišave može da se poveća maksimalno do 20 cm. Pogledajte koliko. Da. Pogledajte tamo. Da, da. Pogledajte, to je metar. Da, da. Ovo dete da je bilo 20 cm, ono se svuklo tu dole. Jest, vidio sam. Ono bi ostalo živo. Vidio sam na snimku. Na snimku sam vidio od ove sigurnosne kamere. Dobro, nastavite dalje, prekidam vas, uznemiren sam. I mi moramo nešto da učinimo. Grad Pirot mora nešto da učini. Nastavite ovo da je trebalo da ide tamo... Tunel, ovaj tunel koji ide ovde u Berilovac. Da. Koji silazi u Berilovac, on je trebao da ide tamo u Sopot. Negde u reonu Sopota i da ide direktno, da se isto napravi kompenzacioni bazen i da ne prolazi kroz centar grada ovako opasna voda. Ovo je opasna voda kad se puste obe turbine da rade. Ja sam ovde non stop, znači non stop sam na keju kad god vidim mlade ljude, mlade mame sa malom decom. Tu skoro sam video jednu mladu mamu koja je jedno 30 metara od svog sinčića i on pored same obale.